što veruješ. Prvo, ne znam gdje su našli u limuzinu, no haj to, no kad se vidjela neko pozivnice, nisam oglasa pasulje. Kad krenuše dimovi balončići, vatrometi, kad konfete počeše da krikaju, ja sam Andrisa. A rasporedili neko cveće, svećnjake, neka svetla, kuku pa šta su oni. Go haj to, nego dođem ona pečena da mi se zahvali za one poklone za goste, a ja ne znam o čemu se radi pa i se rasmijem. A čovek me ono štipka ispod svega stala pa mi kaže, tako ti to kad ja nađem firmu za organizaciju svadbe. A kad dođe torta, ja se raspitija. Svima preporučujem, a da kao nom svom, da ljubomornima zapušite usta. Pa šta? Moram gdje?